Na svečanosti u hotelu Hajat dnevni list Sport dodelio je zlatnu značku najboljem sportisti godine, atletičaru Emiru Bekriću, dok je zlatna značka pripala najboljem mladom sportisti Predragu Rajkoviću, inače golmanu Crvene zvezde. Najstariji sportski list na Balkanu Sport nastavlja sa tradicionalnim izborom sportiste godine. Cilj je da se ne setimo naših sportista na kraju godine, već da mislimo na njih tokom cele godine. I to je, mislim, najbitnije, ali opet moramo da obeležimo na kraju, da nagradimo one najbolje, da potenciramo njihove uspehe, da sve one koji su bili u konkurenciji postavimo kao idole mladima i da mladi mogu da se poistovete sa njima. Ono što je najbitnije da ova zemlja ima rezultate i da ovaj narod ima čime da se ponosi na kraju 2013. godine. Svako ko bude izabran, bit će s pravom izabran među najjačim i najboljim, uvek jedan mora da pobedi. Moje lično mišljenje da su ove godine atletičari zaista postigli fenomenalan uspeh i da će ih to premirati apsolutno. Srpska ženska rukometna reprezentacija napravila čudo, osvojili smo srebrnu medalju na svetskom prvenstvu. Ostaje mali žal što to nije bilo zlato, međutim jako sam ponosan na devojke. Ono što su one uradili zajedno normalno sa mnom i sa mojim stručnim štabom, to retko ko je očekivao. Opet ostaje taj mali žal, ali ja se nadam da su svi u Srbiji ponosni na ono što imaju, a to je zlatne devojke. Da li će se neko devojka večeras naći u izboru za najbolju sportistkinju 2013. u Srbiji? Ja stvarno ne znam ništa. Kao što sam ja juče dobio iznenada da sam najbolji trener u Srbiji, ja stvarno nisam znao, ali evo vidjet ćemo večeras. Ja bih jako voleo, jel imate iznenađenje vi za mene, možda znate? Tek ovih dana polako u kontaktu sa drugim ljudima shvatamo koliko je zaista Srbija živela sa nama ovih mesec dana. Fenomenalan uspeh, izmanjili smo osmehe na licima ljudi i to je ono što je stvari zaista veliki plus. Dame i gospodo, prijatelji sporta, uvaženi gosti, dobrodošli na 57. izbor sportiste godine, lista sport kompanije Novosti. Mogu reći da mi ova nagrada zaista znači i prija, pre svega ovo nisam zaslužen samo ja, to je zaslužena cela moja ekipa, svi moji treneri, pre svega porodica koja je bila sve vreme uz mene. Zaista jeste čast i zadovoljstvo biti prisutan večeras ovde sa vama, unositi zastavu i braniti boje Srbije. Hvala vam najlepše. Biti u najužem krugu sportista kandidata je velika čast, a zaista biti izabran je nešto o čemu svaki sportista može da sanja i to je samo dokaz da je onda na pravom putu i da postaje šampion godinama. Sada mi je pripalo to zadovoljstvo da budem u komisiji, naravno ove godine i laureati i osobe, sportisti koji su bili stvarno na tom spisku, zaista svako njih zaslužuje nagradu jer ove godine imaju zaista izuzetne rezultate. Reprezentacija je točak zamaljac razvoja celog fudbala i razumem što se tu i tamo je vrlo često među našim ljudima i tako dalje osjeća jedna apatija prema fudbalu, jer ljudi bi voljeli da gledaju reprezentaciju u Brazilu, to neće raditi, ali to neće činiti, ali u svakom slučaju mislim na sledećih 4-5 takmičenja evropskih, svetskih da ćemo se tamo naći, da ćemo se plasirati. Sada trenutno ne trčim jer sam pokvario nogu, boli me noga pa ne mogu da trčim. Samo ovako pomalo hodam, ali sam do sada, do prošle godine non stop sam svaki dan trčao po 5 km, svaki dan. I zato sam si produžio život. Moji roditelji su živjeli svega 78 godina, a ja vidite, ja sad će biti 94. godina. 57. izbor. Bilo je puno ljudi ovdje preko 57 godina i oni znaju koliko je teško 57 godina birati najbolje. Najbolji su birali najbolji u sportu uvek. To je najmeritorniji žiri koji postoji na planeti. S obzirom da ste poznati po tome da volite i noćni život Beograda i Beograd, da li se može reći da je vama Beograd na prvom mestu? Ne postoji drugo, treće, četvrto, peto. Postoji samo Beograd i prvo mesto.